Sigurno ste čuli za onu priču dobar, loš holesterol. Međutim, nije to tako crno-bela neka priča, ima tu mnogo veće pozadine, ali je važno da znate šta vas štiti, a šta vas ugrožava u toj celoj priči oko holesterola. Često su to čestice lipoproteina i neki testovi, poput ApoB testa, na primjer, pokazuju kako i na koji način možete da prevenirate i da budete onako svesni svog stanja i na vreme uradite neke stvari u vezi prevencije, jer je to jedna procena rizika za potencijalna srčana oboljenja i mnogo znači šta vi radite u toku dana i danas ćemo pričati o tome. Šta znači jedete, šta treba da izbacite iz ishrane, koje aktivnosti i sve od možda testova, šta možete da uradite kako bi prevenirali do onog momenta kada jednostavno lekovi postanu, neophodni. Za početak, šta je holesterol? Jedna vrsta lipida koja pravi apsolutno sve ćelije. Znači, bez holesterola nema uopšte prvo tih fluidnih membrana od kojih su sastavljeni ćelije, a zatim ne može nijedan hormon da funkcioniše normalno, nemamo pravilan metabolizam, naročito je to masti, imamo ulogu, to jest holesterol ima ulogu u svim skoro mnogim, da kažem, biohemijskim procesima unutar našeg organizma. Posebno učestvuje, kao što rekoh, u tom normalnom funkcionisanju ćelija i na dnevnom nivou naše telo već pravi većinu holesterola. Ali, kada posmatramo to, holesterol sam po sebi ima forme. I on se, ako mogu tako da kažem, pakuje u te lipoproteinske autobuse. Pa onda imate one oznake koje ste možda negdje čuli, LDL, HDL, VLDL i tako dalje. Suština je, holesterol je svuda isti, samo je znači taj prevoznik različit shodno funkcijama koje treba da obavlja i radi. Znači, mnogo je važno da znate da holesterol, pogotovo u tim nekim formama, može, zato što je jako mala kao čestica, može da uđe u zidove arterije. Šta se dešava? On tu kreće da se menja. Znači, može da oksiduje i pokrene onda neki imunni odgovor i dolazi do onog stanja, verovatno ste i to čuli, kada kažu da neko ima aterosklerozu. Zbog toga je, kao što rekoh, onaj ApoB najkorisniji taj rizikomarker, gde mi onda saznajemo i vidimo, aha, nešto se dešava u organizmu. Mnogo je bitno da znate i shvatite da čim imate neka oboljenja, bilo da je to, na primjer, insulinska rezistencija, možda je to povišeni trigliceridi, razne neke terapije, vi već pravite, da tako kažem, jednu osetljivost i jednu podlogu da se možda nešto i pogorša, i po pitanju holesterola, jer je sve u organizmu u jednom balansu. Čim jedno izbacimo malo iz fokusa i onako dešava se nešto loše, odmah nešto drugo mora to da kompenzuje do određene mere. To je ono kad ljudi sad pišu, moj deda ovako radio, moj ovo, moj ono. Znači, nismo svi isti, nije isto vreme, shvatite da neke stvari koje su tada funkcionisale ne mogu sada u ovom vremenu, drugačija genetika, drugačije okruženje, sve je drugačije. Ishrana, kao broj 1, nešto šta može da prevenira, i da mnogo utiče na to kako će i šta da se razvija po pitanju, priče o holesterolu. Ključ je zamena, znači, tih nekih zasićenih masti, polinezasićenim mastima i mononezasićenim mastima. Genetika takođe utiče. Utiče, kao što rekoh, i kako živimo, šta radimo, šta jedemo, da li smo fizički aktivni, nivo stresa, naravno neka terapija, lekovi, sve, celokupno stanje, shvatite to kao ogromnu slagalicu. Znači, ne možemo samo reći, aha, ovo je krivac ili ovo ili ovo. Znači, mnogo je važno da imamo svest da se ništa ne stvara preko noći, da za sve treba vremena, kako da nastane, a tako i da nestane. Kada pričamo o ishrani, maslinovo ulje je jako korisna stvar i treba da, da kažem, ishranu, koja se tiče tih nekih ulja, fokusirate na ono naročito ekstra devičansko hladno ceđeno ulje. Kada pričamo o ribi, riba poput sardine, lososa, bar 2-3 puta nedeljno. Ukoliko ne volite, nemate mogućnost kako god, možete da uzmete i suplement, ali ja sam uvek prvo za prirodnu varijantu. Zatim,
rastvorljiva vlakna, neophodno u celoj ovoj priči, naročito kroz formu tipa ovsene pahuljice, sve žitarice koje imaju beta-glukan, koji je fenomenalan u celoj ovoj priči, zatim psilijum, pasulj, leblebije, sočivo, imate puno, onda semenke, čija, lan, tako dalje. Sve to, jer ishrana može da utiče jako puno, po nekim istraživanjima, ovo što sam nešto nabrojao, od ovih, naravno, šire tu priča, ali i do 10% može da utiče na nivo holesterola. Naravno, mi tu imamo sad još nekih stvari koje mogu da potpomognu celu ovu priču. Interesantno je, na primjer, jedno istraživanje je pokazalo da, na primjer, kafa, kada pijete kafu, onu klasičnu našu tursku, jelte, ili espresso, koja, znači, nije filtrirana, može da poveća malo taj LDL, dok papirni filter smanjuje taj LDL, ili, što ga narodski mi zovemo, loš holesterol. Kada pričamo o biljnoj hrani, tu je važno da znamo da ti biljni steroli, stanoli, pogotovo iz porodice mahunarki, onda tofu, orašasti plodovi, kada malo smanjimo, crveno masno meso i malo pojačamo ove biljne proteine, dolazi do značajnog poboljšanja. Od orašastih plodova interesantni su, na primjer, orasi, badem, pistaći. Mršavljenje, generalno, smanjenje, znači, telesne težine je povezano sa regulisanjem holesterola. Ne mora nužno da znači. Dešava se da ljudi koji su jako gojazni imaju po parametrima dobre analize, a neko ko je poprilično mršav, znači nije ni, da kažem, u nekom optimumu, nego je mršav, ima visok holesterol, jer mnogo toga utiče, pričat ćemo još, ali kada smršate, dajte vašem organizmu mogućnost i sposobnost da se bavi tom pričom. Jer kada ste gojazni, vaš organizam onda ima mnoge preče stvari od ovog i onda se savjetuje, znači, pogotovo oko priče u vezi holesterola, trening snage. Neophodno je da fizički se aktivirate, da budete, da ojačate, veća mišićna masa je prevencija mnogih bolesti, kardio trening, više puta nedeljno, šetnje, kao što rekoh, trening snage, bar jednom, 2 puta nedeljno, neki minimum. Jedna od ključnih stvari, naročito kada pričamo o aterosklerozi, je, na primjer, i šećer. Naročito ovi beli, rafinisani, ne mešajte, i brašno. Znači, belo brašno i šećer, ta kombinacija, pogotovo tu kad se nešto prži ovamo namo, to je katastrofa. Ali, ne mešajte šećer. Kada kažem šećere, ja mislim na beli kristal šećer. Šećer iz voća je totalno jedna druga priča, zato što vi u voću, naravno imate voće koje ima visok glikemijski indeks, koje ima veliku količinu šećera u sebi, imate voće koje nema. Ali, kada pojedete neku voćku, vi sa tim šećerom, da li su to vitamini, neki fitonutrijenti, svašta nešto korisno imate tu unutra, vlakna i tako dalje, i naš organizam totalno to drugačije prepoznaje, nego kad uzmete kašičicu belog kristal šećera. Tako da ne mešajte babe i žabe. Ko vam kaže da je to isto, u velikoj zabludi. Znači, totalno je metabolizam drugačiji, totalno naš organizam drugačiji to prepoznaje. Znači, ja pričam o belom kristal šećera. Kada pričamo o vlaknima, mnogo je važno da se unose kroz povrće, voće, zato što faktički oni vezuju, da tako kažem, i potpomažu i da žuč odradi svoj posao dobro i iznose, da kažem, holesterol na razne načine, iz našeg organizma. Mnogo je bitno kad bi se primjenjivala, da kažemo, mediteranska ona dijeta, da se, znači, što više jede celovitih namirnica, da se apsolutno smanje ultra prerađena hrana, naročito čipsevi, grickalice, pića, sode i tako dalje i tako dalje. I tema koja je poprilično nezaobilazna kada pričamo o zdravlju, to je pušenje i alkohol. Jednostavno, to je potrebno da se smanji. Iako će neko reći, moj je deda ovo, moja baba je ovo, moj komši je ovo, moj komši je ono. Nismo svi isti, tu priču ponavljam iznova. Shvatite, ne možemo da se upoređujemo, 2 automobila, identično, izađu iz fabrike. Ovaj pređe 30.000, ovaj 50.000. A pazite, identični su. A mi pričamo o čoveku, gde imate 1.000.001 razlog i faktor, ne samo genetika, gde ste, šta ste, kako vam je psihičko, emotivno stanje, šta jedete, šta radite, koje lekove koristite, tako dalje, tako dalje. Tako da, prestanite sa tim pričama upoređivanja. To ničemu ne služi, samo neku lažnu sliku pravi kao opravdanje.
Znači, s tim, molim vas, stanite. Dalje, kada pričamo o ishrani, mnogo je bitno da se, znači, probiotici, bilo je to kao suplement, ali ja ovo kažem kroz fermentisane stvari kao što je jogurt, kefir, kimči, kiseli kupus kod nas, to isto daje svoj benefit. Ima tu mnogo koristih nutrijenata u celoj toj priči i kada pominjemo hranu, sve ono, naročito što ljudi vole ono seckano, pogotovo sad slave i tako dalje, znači salame, viršle, sve te neke kombinacije kobajagi, delikatesi i tako dalje, puno je raznih aditiva, nitrita, soli, ne znam ti nija čega sve ne, znači to je katastrofa. Bolje pojedite kvalitetno parče nekog mesa, koje je celo meso, nego sve te zanimacije. Naravno, kožice, gledajte, sklonite ponekad, ne morate baš sve da jedete, jel te? Interesantno je da kokosovo ulje, na primjer, iako je dobro generalno ovako za kuvanje, jer ima visoku tačku, do koje može, jel te, da se prži koristi, ali u nekim istraživanjima je pokazalo da može malo da podiže taj LDL, tako da oprez eto tu malo oko toga. I znajte da sve ono što je duboko prženo, obiluje transmastima, generalno sve što dođe iz industrije, kao što sam već pomenuo namirnice, to izbegavajte. Pogotovo slatkiše i, jel te, slaniše, jer obiluju ogromnim količinama šećera, veštački možda nekim zaslađivačima, raznim nekim emulgatorima, ko zna kakvim sve bojama, pojačivačima ukusa i tako dalje, jedite hranu u prirodnom izdanju. Evo čak sirimo. Eto, može da bude i to kao interesantna stvar. Kao što rekoh za kafu, interesantno je to da možete da probate onu filtriranu, jer neke istraživanja pokazuju da je bolja nego ona klasična turska, jel te, i espresso. Bitno je takođe da se fizički aktivirate, kao što rekoh, ali i da obratite pažnju na vaš emotivni i psihološki profil. U smislu da stres, nerešene emocije, jaki emotivni naboji, česte promene raspoloženja, sve to samo po sebi stvara jednu sredinu unutar našeg tela, što bi rekli, pravimo telo kiselim, gde je onda sva radnja koju ima naš organizam totalno skrenut u drugu stranu. Jer evo, setite se, kad se iznervirate, kada ste tužni, besni, razočarani, vi se samo fokusirate na to. Nije vas briga ni šta ćete da jedete, ni šta ćete da popijete, ni ništa. Znači, ja razumem, ljudi imaju raznorazne muke, tegobe, sudbine i tako dalje, ali dok ste živi, trudite se i uradite nešto konkretno za svoje zdravlje. Znači, morate da shvatite da je sve to celina. Duh, telo. Imamo mi još nekih celina, ali evo da budemo ovako Jer najlakše je vi da odete kod lekara i odmah, evo ti statin neki, pa ima tu sad još lekova da se dopuni sve to, ali gledajte, uradite preventivno sve što možete. Mnogo je važno, čak i ako dođete do lekova, u saradnji sa lekarom, farmaceutom, prirodno šta može sve da se sredi, obavite rezultate, možete i da se skinete sa lekova, ne samo ovih, nego generalno bilo kojih, ali naravno da se to prati kroz analize, kroz posvećen rad, jer znajte da je zdravlje najskuplja stvar. Sačekat će i posao i ne znam, neka osoba i bilo šta. Zdravlje uvek ide do jedne tačke i onda posle ponekad nema povratka. Tako da shvatite da holesterol nije nikakav neprijatelj, jednostavno to je prirodna stvar koja eto samo nama pokazuje šta se dešava unutar nas. Mnogo je bitno, znači, šta radite u toku dana, od kad ustanete do kad legnete. Ponekad imate mnogo informacija i ja ovde sam vam dao dosta toga i tek ću da dam, ali znajte, krenite bar od jedne stvari. Znači, možda je to ishrana, možda je to neki stres, možda je ovo, možda je ono. Napravite jednu promenu, pa će ta jedna promena da poveže drugu promenu, pa će ta druga poveže treću. Uz par pravilnih poteza, brojevi na onim analizama će krenuti da padaju. To je sigurno. Samo se posvetite sebi i svom zdravlju. Ljubav prema sebi je neophodna. Pišite u komentarima vaše iskustva sa holesterolom, nešto šta je vama pomoglo, šta vi obraćate pažnju, znate, čuli ste nešto korisno, pišite. Naravno, fizički ne mogu svima da stignem da odgovorim odmah, odgovaram, nekad sa nekoliko dana zakašnjenja, jer ima jako puno komentara, hvala vam na tome,
ali eto, čisto da nema ljutnje oko toga, jer vidim ponekad neki ljudi se ljute, znači fizički ne može to da se stigne. Ako čekaju skoro trenutno, na primjer, možda sam rekao u prethodnom klipu, preko 2000 komentara čeka da odgovorim. Znači, svakom komentaru ja se potrudim da dam korisnu informaciju i da to stvarno ima nekog smisla. Ukoliko mogu i ukoliko u smislu odnosa šta ja mogu vas da savetujem. Jer neke stvari, kao što rekoh, ne mogu ja da vam dajem savet, jer nisam, pored vas, nisam upućen u celu vašu priču. Neophodno je da pričate uživo sa lekarom ili farmaceutom. Tako da to jednostavno shvatite, to je tako. Sve u svemu, hvala vam. Uživajte, posvetite se sebi, ne treba da budu ne znam nija koje restrikcije, umerenost će vas izlečiti, ali imajte svest da možda ponekad treba malo da napravite neke promene, korak po korak. Ništa se nije desilo preko noći, neće preko noći da se sredi. Zato polako, disciplinovano, istrajno i verujte u to šta radite. Veliki pozdrav od mene i vidimo se.